A od ponedeljka nas očekuje Wimbledon, po mnogima nezvanično prvenstvo sveta u tenisu. Put do teniskog vrha počinje na mnogo manjim turnirima, takozvanim futuresima. To su mesta gde mladi igrači osvajaju prve profesionalne poene. U Beogradu se od 27. juna do 4. jula igra prvi ITF futures ove sezone. Teniseri iz više od 25 zemalja sveta za ATP bodove i nagradni fond od 25.000 dolara borit će se u našem glavnom gradu. Tim povodom gosti jutarnjeg programa su Jovana Kenić ispred organizacije Player Zone Tennis Academy Opena i jedan od učesnika glavnog žreba, mladi srpski teniser Marko Miladinović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Ovo je idealna prilika da naši mladi teniseri osvoje pozamašan broj poena. Da li je sve spremno, gde će se igrati? Jeste, sve je spremno. Turnir će se održati na terenima teniskog kluba Palilula Put Zaduhu i UBB. Moram da napomenem da su pripreme za ovaj turnir počele mesecima unapred. I da se može nakon već prvog dana pred kvalifikacija se zaista vide rezultati. Moram da kažem da sam jako srećna i ponosna na naš tim kako je pripremio turnir i nadam se da će do kraja realizacija biti uspešna. Na spisku učesnika su i naši povremeni Davis Cup reprezentativci poput Peđe Krstine i Miljana Zekića. Marko, neće biti lako? Pa neće. Mislim da ima jedno tri ili četiri igrača, pet igrača iz top 400 na svetu i bivših top 200 igrača na svetu. Čini mi se da je ovo treći najjači turnir koji će se održati u Srbiji u poslednjih 10-11 godina. Tako da je izuzetno važno što imamo ovakav turnir u Srbiji, pogotovo za nas mlade igrače, da ne moramo da idemo u inostranstvo, nego da možemo kod kuće, u svom rodnom gradu, u svojoj državi, da skupljamo bodove i da se probijemo ka vrhu. Koliko je organizovati ovako jedan turnir u vreme protokola i različitih procedura zapravo teško? Kako se skupljaju finansije za manje turnire? Pa bilo je, zaista je bilo teško organizovati, pogotovo zato što mnoge firme i mnogi ljudi koji bi učestvovali u sponzorisanju ovakve bitne sportske manifestacije nisu bili u mogućnosti zbog korone. Također moram da napomenem da su sada veliki bitni ti protokoli kako se za tenisere, kako će uopšte da dođu, PCR testovi, sve to bilo zaista teško za nas kao organizatore. Koliko zemalja treba ugostiti? Pa oko 20-25 zemalja. Igrači iz 25 zemalja će učestvovati na turniru. Marko, koliko vama i ostalim igračima znači ova šansa na turniru poput ovoga? Pa kao što sam rekao, mi imamo, ja mislim, 4 ili 5 turnira u Srbiji ove godine tih ITF Futures turnira. Bilo je i na Novaku, na 25. maju, što je Novak organizovao ATP Challenger i sad imamo 25.000. I na leto će biti još 3 ili 4 turnira. Tako da izuzetno znači za nas, kao što sam rekao, da ne moramo da idemo u inostranstvo, nego da ovde skupljamo bodove i da mogu ljubitelji tenisa da gledaju nas i moji drugari i svi da nas gledaju ovde kod kuće. Nekada ste bili drugi junior sveta, je li tako? Sada ćete pokušati da se probijete u sami svetski vrh. Šta vam je najveći izazov? Pa ja mislim da, pošto sam bio drugi junior na svetu, teško je probiti se u... Meni je cilj da budem top 100 na svetu i teško je probiti se zato što je velika konkurencija, ali ja imam želju, imam cilj i mislim da ću uspeti. E sad vidjet ćemo kako će biti. Hoće li biti srpskih igrača koji će dobiti specijalne pozivnice? Hoće, da. 4 igrača su dobili wild karte za glavni žreb. 2 dodeljuje Teniski savez, 2 dodeljuje naša Teniska akademija Player Zone. Mi smo organizovali interni turnir za naše igrače jer smo želeli zaista da se najbolji izbore za wild kartu. Tako da to su trenutno Luka Petrović i Veljko Krstić i čekamo odobrenje još od Teniskog saveza. I ovdje kažemo da posle velikog uspeha u protekle 2 decenije koje ostvaruju naši teniseri širom sveta, dolaze i strani teniseri u naše akademije. Koliko je teško to sve održavati? Uopšte jednu tenisku akademiju? Teško je, ali je zaista divno. Za nas je veliki uspeh da smo za 4 godine podigli akademiju na visok nivo, da jako puno stranih igrača dolazi i da su zaista zadovoljni. Nama je bitno da oni ostaju, da neki koji odlaze na turnire da se vraćaju. To je veoma bitno i svaka čast i našem direktoru koji sve to održava.
I na kraju ne možemo da se ne osvrnemo na predstojeći Wimbledon. Kako su vaše očekivanja? Hoćemo li se nadati osvajanju 20 Grand Slam titule? Mislim da će Nole samo da se zacementira kao najbolji igrač svih vremena sad na Wimbledonu i posle i na US Openu. I mislim da je to to što se tiče odluke ko je najbolji svih vremena. Mnogo vam hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Želim vam mnogo uspeha i sportske sreće u ime jutarnjeg programa. Hvala.